I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu smo vam pripremili nove narodne poslovice, ali pre nego što krenemo sa poslovicama, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Ako znate neku dobru poslovicu ili izreku, podelite ih sa nama u komentarima ispod ovog videa, pa da krenemo sa poslovicama. Dobro je sve znati, ali nije dobro sve raditi. Zdravo mi je i voda slatka, a bolesno mi je i med gorak. Zlato se u vatri probira, a čovek u nevolji. Dobro je lasno zaboraviti, a zlo nikada. Jezik kosti nema, ali kosti lomi. Kad čovek tone, i za vrelo gvožđe se hvata. Ko zna laskati, zna i klevetati. Ljudi koji mnogo govore, škode sebi i drugima. To bi bilo sve za sada, uskoro nastavljamo sa novim poslovicama. Vidimo se u narednom klipu, hvala na pažnji, sve najbolje.